Nikad nije kasno da se ljubi strasno. Isak Šabanović našao se u ulozi žirija u emisiji Nikad nije kasno, pa je sa nama podelio impresije i otkrio nam da li i inače prati ovaj šou. Pratim, naravno, i bio sam dva put, tri put gost. Evo sad po prvi put da budem žiri. Eto, dođi moje vrijeme, šta da ti kažem? Veliko je zadovoljstvo u stvari biti s takvim imenima za žiri, znači. Onda znači da vrijediš nešto, jel? Kako je nedavno izdao novu pesmu, pitali smo pevača da li je zadovoljan reakcijama publike. Dobro je prošlo, ako publike vidim, pjevaju je, to mi je najbitnije. Dobro je prošlo i sa pregledima. Pustimo je dalje da vidimo šta će biti. Slušao se na radijima, tako da je Aleksandar Sofronijević i Mirna Košani napravili ono što sam ja očekio. Lažem, nije. Šta sam ja očekio, ono su puta tri. A onda nam je otkrio i planove za budućnost. Pa ništa, radimo na novim, naravno, pjesmama, radimo ovako tezgice, super nam je, živimo lijepo, tako da, naravno, dao sam gaz poslu. Isak priznaje da mu je prethodni period bio prilično izazovan, ali kako sam kaže, u pitanju je samo pad koncentracije i trenutak slabosti. Pa da, ali to ste mi samo vi ništa, znaš, jer sam takav nešto bio danima i onda ste mi samo naišli taj trenutak slabosti koji sam ja pričao skoro za nečemu drugom, a vi ste to povezali u komentarima, tako da ja komentare ne čitam stvarno, ima više pozitivnih nego negativnih, nego sam se uhvatio samo za jedan komentar koji kažu za onaj album i za onu čuvenu, za duet koji nije do mene. Zato što ga nisam dobio, znači nije do mene. To je samo bila fora, ali taj, opet kažem, i da se ne vrtim u krug sa trenutkom slabosti, ali ne dam više da se to desi. Znači, to je samo bio neki pad koncentracije, neka bude tako. U prethodnom periodu spekulisalo se o tome u kakvim odnosima su Isak i Bosanac, pa je pevač odlučio da na gađanjima stane na put. U vrlo korektnim odnosima, i to ste mi pitali tu noć, to nisam znao, čovjek je sve u pravu, ništa nisam rekao, treba ga, kažem, slušati, naslušanje od muzike, tako da nemojte nas svađati preko novina, nema potrebe. S obzirom da se slaže sa Bosancem, pitali smo Šabanovića da li možemo od njega da očekujemo neki narodnjački hit. Na svirkama da, ali ovako da snimam, mislim da ne. On ne držite me za riječ.